Gde ste, braću, kako je voda danas? Dobro došli u novi video. Danas, jedan ozbiljan video, tačnije, želim da vam podelim nešto sa vama što inače do sada nisam delio, a s obzirom na to da dolazimo skoro do miliona, mislim da je onako pravo vreme da ja podelim neke informacije sa vama kada ste vi zaslužni za to. Vidite već po naslovu o čemu se radi, znači pokazujem koliko zarađujem para od YouTube-a, koliko zarađujem od pregleda i sve želim da pokažem ono crno na belo, da znate otprilike, zato što, opet kažem, vi ste zaslužni, vi ste ti koji klikćete. Baka je uradio ovaj video još davno, ja mislim 2018. pa me ono inspirisao i kao želim i ja eto da podelim sa vama neke informacije da vidite o čemu se tačno radi. Želim da kažem samo da je opet ovo sve onako da kažem nesigurno, jedan mjesec može da bude mnogo veća zarada, sljedeći mjesec može da bude mnogo manja, zavisi od mnogo faktora, tako da nemojte da mislite da je ovo sad uvek 100% tačno i da je uvek isto. I da, pre nego što krenemo stvari, ajde, hoću odmah da kažem da ovo neće biti onaj jedan kao clickbait fazon gde ja nešto fejkujem ili bacam neke fore kao gledajte koliko zarađujem ovo ono, nego će da bude sve odmah ono pokazujem, nemam nešto ja da odugovlačim tu levo desno, tako da ajde odmah da uđem u video. Evo vidite, znači za ovaj mjesec u proteklih 28 dana sam zaradio 1325 eura, to je to, možete da izađete iz videa, vidimo se u sljedećem klipu, nadam se da ste uživali. Šalim se, 1325 eura sam zaradio ovaj mjesec, tačnije u proteklih 28 dana. Ne mogu da kažem tačno, ne znam tačno koliko preglede, mislim da je bilo otprilike oko 10 miliona. Znači, za ovaj mjesec imam, 13,5 miliona. Znači da, eto, to je otprilike tačno taj neki CPM, kao što vidimo 10 miliona je 1000 evra, 1 milion je tako je 100 evra, logično. Tako da, samim tim što imam 13,5, trebalo bi da imam 1350, je li tako, ali nije baš ovo najbolje, ali da, milion je 100 evra, tako da to nije loše, opet moramo reći, isto kao što i baka rekao u njegovom klipu, ako se sećate, ovo nisu uopšte loše pare za naš region, za naš prostor, uopšte 1300 evra nije malo, međutim po meni, nekako ekvivalent tome kada pogledate koliko je 13,5 miliona pregleda, to je dosta pregleda stvarno na mjesečnom nivou, ja iskreno, ovo je samo neko, ne želim da sad zvučim ja nešto bahato i to, ja samo mislim i smatram da bi zarada trebalo da bude veća. Sad, na osnovu čega zavisi sve zarada i to, vjerojatno ste u fazonu nemamo blage i dosta ljudi mi uglavnom to pita. Kad god me pitaju, brate, koliko zarađuješ od YouTube-a i šta se dešava, pitaju me kao kako to ide, kako funkcioniš. Sad ću da vam objasni, brat, sve nemate frk, znači nemojte da brinete ništa, vaš brat je tu za vas. Kako to funkcioniš? Sad ću vam kažem. To najviše zavisi od toga odakle pregledi dolaze. Ako klipove vaša publika gleda iz Srbije, znači ti pregledi su mnogo jeftiniji nego pregledi iz Amerike. Logično, je li tako? Zato što pregledi iz Amerike, u njima u Americi iskaču američke reklame koje sami, je li tako, ljudi koji plasiraju te reklame, ti koji hoće, kako se to zove, advertiseri, oni hoće da budu na tom tržištu u Americi i oni plaćaju mnogo više za to. Znači oni žele da se njihove reklame pojavljaju kod ljudi koji su u Americi, zašto oni zarađuju više, možda su ljudi iz Nemačke itd. Znači, bitno je, vrlo bitno odakle se gleda. Druga koja je vrlo bitna stvar je koji sam sadržaj se plasira. Znači, ako se plasiraju neki klipovi koji su, recimo, za ulaganje novca u nešto, u banke, vezano za berzu, te reklame su mnogo skuplje. Ljudi koji imaju milion pregleda na takvim klipovima gde pričaju na engleskom, za milion pregleda on bukvalno može da zaradi po 3-4 hiljade evra, možda i više, a ja zarađujem 100 evra. Pa je vama sve jasno od velike koliko je kod nas to i dalje u slabom nekom stanju. Slaba zarada jednostavno, mislim slaba. Kad pogledaš u odnosu na druge neke države, realno jeste, ali kao ću kažem opet, ovo nije malo para za naš prostor. S druge strane, znači to je taj CPM otprilike, vrlo je bitan. Kao što vidim ovdje kod mene piše da je CPM trenutno 1,04 eura, što opet nema neke logike, zato što bi onda za tih 13,5 miliona za ovaj mjesec bi trebalo bi da zaradim dosta više od ovoga, ali nema veze. Pričao sam i s nekim drugim youtuberima i oni isto sad ovaj mjesec više zarađuju, tako da jeste skočilo. Ne znam što mi ovdje piše, minus 13% RPM, jer revenue per mile, ja ne znam sad tačno šta to znači, iskreno, ne razumijem se toliko dobro ja u sve ovo, iako sam kao neki youtuber. E sad, idemo dalje, da nastavimo dalje. Da vidimo koliko, znači monthly estimated revenue. Ovdje možete da vidite, znači proteklih koliko 6 mjeseci unazad, koliko sam ja zarađivao svaki mjesec. Znači svaki mjesec moja zarada kako je varirala. Što je jako interesantno jer je bukvalno išla ono gore dole, gore dole. Evo pogledat ću. U februaru je to bilo 688 eura, u martu je bilo 1000, znači skočilo je malo, oko 1028. U aprilu je vrlo malo, 362 eura, pala je
ono drastično, onda je opet skočilo. Verovatno zašto sam ja tu izbacivao malo više klipove, pa onda opet malo manje. I u junu, kao što vidimo, 1000 eura. Za jul će izgleda da bude bomba, jer sam sad već na 1300. Tako da živi se jako. Idemo, brat, država. Razumeš, častim sve, zovem neke kurvice, hajmo se za nje. Sve su punoletne, naravno, nemojte da brinete, bako, neću napraviti istu grešku kao ti. Idemo s druge strane da vidimo, znači ono što je isto vrlo bitno, da napomenem, je to kakav je video. Znači, kakav je video, koji videi zarađuju najviše, o čemu se tačno tu radi. Evo sad ćemo da pogledamo, znači top earning videos imam ovde, kaže 24 sata kod bake u stanu je video koje je najviše zaradio. Sam taj video je zaradio 176 eura, zato što nije dobio žutu monetizaciju, kasnije ćemo malo o tome. I zato što je veliki watch time, video traje preko 10 minuta, znači ja sam na njega polupao ono reklame, vama nije jasno, znači reklame samo iskaču, a brat zarađuje šike, razumeš? 176 eura, pušite ga svi, još ako je neko kliknuo na reklame, vi ste se zajebali, ja uzo keš. Šalim se, nije baš tako, ali da, eto vidite koliko sam zaradio od tog videa. Ovdje sam napravio, ako otpevaš vudu dobiješ 50 eura. Znači ja sam od tog videa dobio 130 eura, a ja mislim da sam sve ukupno pukao oko 250 eura. Znači, u minusu sam, ali jebi ga, znaš, znate kako kažu, život je neko majka, neko maćeha, nekad dobiješ, nekad izgubiš, ko ne rizikuje, taj ne dobija. Moraš nekad u poslu malo da probaš, pa ako prođe, prođe. Sljedeći video je 113-114 eura, dajem devojkama pare da skinu šminku. Tu sam isto pukao oko 200 eura, dobio sam 100, znači valjda će se jednog dana ta investicija vratiti, ko zna, jebi ga, kod nas je slab CPM. Tako da ono, idemo dalje, novi Gold Digger prank, ova riba je najgora, to mi je 80 eura video i testiramo lifehackove s TikToka, ne znam kako je toliko zaradio, očigledno se svidio nekim ljudima, vjerojatno su gledali ljudi iz dijaspore, tako da, da. Eto vidite, znači, i postoji taj neki premium, neću vam mnogo da serem o ovome sad, o reklame koje iskaču, non-skippable, bla bla bla, kao što vidite, sad ono što je dalje interesantno je da vidimo, ovdje se bira, znači da vidimo koliko sam zaradio proteklih 28 dana, ja mogu da pomerim ovo, znači na proteklih 7 dana koliko sam zaradio, 200 eura, to je jako slabo zato što u proteklih par dana su mi klipovi ono failovali, ali, evo možemo da vidimo u lifetime koliko sam zaradio, znači kao ono kroz ceo YouTube, šta sam tačno i koliko zaradio, sve ukupno zarada moja, evo kao što vidite i ceo graf ide ovdje, ništa nisam zarađivao do 2017. kad sam krenuo, tad sam zaradio 35 centi. Cijela zarada je 16,5, malo više od 16,5 hiljada eura, što nije loše, mislim ne mogu da kažem da je to mala cifra, ali s obzirom na to koliko se bavim YouTube-om, eto vidite da je to 16, iako su neki zamislili da su to milioni, to je da, tačno 16,5 hiljada, u to je uloženo dosta u opremu i u dalje vide. E sad, ono zbog čega ste ušli, možda ste ušli zbog toga u video, naslov videa će da bude taj kao koliko je zaradila pesma od 10 miliona. Znači 10 miliona pregleda uđi u vodu, došla je, znači, nedavno do 10 miliona i kao što vidite sada ima 10 miliona i 151.013 pregleda. Znači to je solidno, jel tako, solidan broj pregleda, 10 miliona uopšte nije malo. Po nekoj logici, ako je CPM 1.0 nešto, ja bi trebalo da sam od toga dobio soma i nešto evra, jel tako? Ali ja sam dobio malo manje, ja sam dobio 793, znači skoro 800 eura to videa. Jeste ok, ali iskreno mislim da bi moglo da bude malo bolje. Tako da, eto ga, kao što vidite, znači koliko sam zaradio od toga. Evo da vidite ukratko i videe same, šta se dešava i kako sve to ide. Znači monetizacija, ovdje sve piše, koliko pregleda imam na kom videu i kako stoji monetizacija. U poslednjih par dana jako je teško monetizovati videe zato što svaku psovku koju ubacite odmah YouTube seče. Evo vidite ovdje, ovo je savršen primjer Kimi i ja kad smo snimali ovaj ili video koji je bio po meni potpuno family friendly, ti kada dobiješ ovu žutu monetizaciju pušiš džoku bukvalno i onda tražiš da ti oni naprave review, kao što vidite ovdje confirmed review da sam ja koristio strong profanity, tačnije velike psovke, i samim tim taj video ne da je propao, vidite malo pregleda ima. To je jedna stvar, a druga stvar je da nije puno zaradio. Evo, sad ćemo pogledamo tačno analitiku tog videa koliko je zaradio u revenue. Revenue 10 evra. Znači, inače, taj video bi zaradio, verovatno, vidjeli ste i više, ali ovako video je imao samo 10 evra, nažalost. Tako da, nije nešto mnogo prošao i, nažalost, CPM je pao zbog samih reklama koje nisu htjele da se pojavljaju. Tako jednostavno YouTube funkcioniše i, eto, zašto se YouTuberi toliko nerviraju kada su te žute reklame. Tako da, to bi bilo to za video. Nadam se da ste uživali, da ste skapirali neke stvari. Ja sam sad snimio ovaj video i nadam se da ću od ovog videa da vam pokazujem koliko zarađujem, da zaradim nešto. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ljubav vas, brat. A, do sada.
repping. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know.